Pozdrav društvo, dobrodošli na kanal Danijelina kuhinja i u moje malo carstvo. Nećemo mnogo da dužimo danas društvo, nego idemo odmah sa pripremom jednog fantastičnog brzog rolata koji vrlo, vrlo sliči na onaj klasični rolat mači oči, ali nije ni blizu njega. Dakle, treba će nam obična patišpanja. Uzet ćemo jaja, odvojit ćemo belance od žumanceta i umutit ćemo belanca u izuzetno čvrst sneg. Dok gledate šta ja radim i dok vidite kako to izgleda, šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim novi video, a ukoliko neko želi da me kontaktira, već zna kako, nalazi se u samom opisu videa, kao naravno i broj Vibera. Ono što masa ljudi mene pita zašto to radim, primetili ste da sam stavila malo soli u belance, bolje se omuti. Ne znam zašto tamo ta so uradi, ali verujte mi, sneg se umuti i bude čvrst kao stena. Kad umutite belanca da možete da okrenete čanče na traške, a da se sneg ne prospe, počnite da dodajete šećer onako u turnusima. I ja ovdje nisam dodala vanilin šećer, nego sam dodala aromu vanile. E, kad je sve to sjedinjeno, šećer i aroma sa snegom, jedno po jedno žumance dodajemo unutra i mutimo sve dok ne dobijemo onako vazdušasto, što bi rekli braće Ameri, fluffy. Naravno, uključite rernu na 180 stepeni da se greje. I moj predlog vam je da kad stavite već ovu patišpanju da se peče, da smanjite temperaturu na 150. Iz razloga što kad smanjite temperaturu, nećete dobiti po sredini ono da se patišpanja ili kora klasična koju pečete za torte i kolače, onako sredina se digne, a strane padnu. E, kad pečete na nižoj temperaturi, zaista ne bude tako. Ono što jeste, peče se malo duže, ali nije to toliko strašno. Duže je možda za par minuta, ali rezultat je fantastičan. Dakle, nema onog dizanja po sredini pa dobijete kao malu piramidu. Dakle, gotovu umućenu patišpanju sipamo ili u podmazan i brašnom posut pleh ili naprosto na pek papir. Bude to sve jako brzo gotovo, a ovo je ona najobičnija klasična patišpanja, znači bez mleka, bez ulja, bez bilo kakvih dodataka, znači samo jaja, šećer i brašno. Naravno, prašak za pecivo. Što se tiče vanile, kažem vam, možete staviti vanilin šećer, možete staviti aromu vanile, možete staviti tečnu vanilu, možete staviti rum, šta vam padne na pamet. Kad patišpanja bude gotova, odnosno provera da li je patišpanja gotova, stari dobri trik sa čačkalicom. Ako je čačkalica suva, kad probodete kroz sredinu patišpanje, onda je i gotova. Tresnite je par puta, čisto da izbijete vazduh iz nje. I kad bude gotova, pažljivo, malo sporije, jel, skinite pek papir i spremite vlažnu krpu. Naravno da sve to može da se uradi i sa pek papirom, ali meni je ovako lakše. Tako sam navikla i tako radim već ko zna koliko godina. Dakle, ja to lepo skinem sa pek papira, spremim vlažnu krpu, vidite da stoji već na njoj, i sad ćemo da proverimo kako te banane mogu da stanu. Ja imam 4 banane ovde, pa ću da vidim, premerit ću sada. Evo vidite da pakujem s jedne strane, ali sam se ipak odlučila na ovu drugu stranu, pre toga izmerim. Dakle, može po dužini da se upakuje, taman me banane krpaju, što bi se reklo, taman će biti od ivice do ivice. A ako imate manje banana, onda idite s kontra strane i to je to. I dok se sad ovaj naš rolatić hladi, spremit ćemo fil. Zašto kažem nisu klasične mači oči? Za rolat mači oči potreban je onaj žuti fil, običan poslastičarski fil od jaja što se pravi. A mi ćemo ovdje u mleku prvo istopiti kompletan, stavit ćemo šećer i margarin. I kad se sve to istopi,
Kad se sjedini, dodaćemo čokoladu. Kad se i čokolada istopi, ugasite ringlu i ostavite na vrućoj ringli i dodajte malo po malo mlevenog keksa. U principu bi trebalo da ode nekih 400 grama keksa, možda nešto za koji gram više. Međutim, to sve zavisi od toga koliko je keks suv. Zato dodajte malo po malo. Sipala sam ravnih 400 grama i gustina koja se dobije treba da bude kao pravi onaj domaći pekmez kad kuvate, pa kad prođete varjačom, a ono se vidi dno. E, ta nam gustina treba. Ostavite na trenutak da se ohladi, ne mora skroz. To se radi sve dok je toplo, zato ovaj rolat jeste toliko brz. I pola fila ćemo naneti na patišpanju. Stavit ćemo onda i banane s jedne i s druge strane. Upakovati to, vidite koliko se filo hladi, još se puši. Prema tome nije to, stao je možda 15 minuta, ako i toliko. I kad premažemo ovako patišpanju, stavimo lepo banane, umotamo s jedne i s druge strane, pustite da se na trenutak stegne. Drugu polovinu fila stavljamo na sam rolat, upakujemo i to je cela nauka. Posle toga možete raditi što hoćete, možete da ga ostavite tako, možete da uzmete šlag, možete da uzmete slatku pavlaku, šećer u prahu, istopljenu čokoladu, umutite malo kaka sa mlekom pa pospite time. Znači, varijacije su nebrojene, možete uraditi šta god vam padne na pamet, a možete da ga ostavite i tako. Ja ću umutiti slatku pavlaku, evo ovdje sam odsekla ivice za svaki slučaj. Kažemo, mutit ću slatku pavlaku, na snimku se vidi samo 2-3 reda kako sam radila. Naravno da ne mora to špricam da se radi kao što sam radila ja, možete da uzmete kašiku, palet, nož, bilo šta. Ja sam uzela špric zato što mi je tako lakše, nema nekog, nijednog drugog razloga. Tom slatkom pavlakom ću upakovati ceo rolat, kobajagi ću ga nešto malo dekorišem, odnosno napravit ću kao neku dekoraciju, čisto je to ono da nije klot, i ostavite ga da stoji, dovoljno je da se potpuno ohladi. Dakle, to je možda nekih sat vremena u frižideru. Evo vidite, stavila sam nastavak na špric za pravljenje lišća. Ne mora ni to. Zašto bi moralo? Nigde ne piše da mora. Nisam htjela da vas maltretiram samim stavljanjem pavlake, ove slatke pavlake, zašto bih. Konačan rezultat, evo vidite kako izgleda, nož bukvalno proleće kao kroz putar, kroz to. Izuzetno je sočan, nežan, mek, ukusan, a ovdje jedna prijateljica reče izgleda kao rakun. Društvo, to je to.